Jeste, sve je regularno, sve normalno kako je dolikuje i šta drugo da kažem. Šta očekujete od izbora? Pa da pobjedi ko najbolji. Pa vidjet ćemo. Građani će se izjasniti pa ćemo vidjeti na kraju šta i kako. Mislim, mi jedinka ništa ne stvaramo. Bili ste na glasanju, sve bilo u redu? Sve u najboljem redu. Šta očekujete? Sve najbolje, posebno za mlade. Da li sve proteklo u redu? Sve je u najboljem redu, sve regularno i tako. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem da će pobediti najbolje. Sve je bilo u redu, očekujemo bolje da nam bude.